Dobro, poštovani ljudi, Dino Games HD ovdje i ljudi, dobrodošli na klip ljudi. Danas ćemo, evo ljudi, da imamo Clash Royale. Evo, napokon imamo Clash Royale. Evo, instalirao sam ga. Mislim, obećao sam vam da ću igrati Clash Royale, pa eto ga. Znači, ovo je novi serijal, možete ga očekivati puno više. I tako, ej. Sad, eto, snimat ćemo to i tako, za sada. Znači, što se tiče toga, e sad. Znači, napravit ću i svoj klan, pa eto, možete se pridružiti, tako. E, znači, ovo je prva epizoda. Malo ćemo se upoznat, znači, znači, evo, radim iz početka, mislim, ima, ja sam na Sony Xperia, sam bio šesti level, i treća arena. A nisam spremio akaunt, i eto. I uglavnom, što da vam kažem, jedino da, evo, išemo polako, nigdje nam se ne žuri, jel tako, e. Znači, znači ljudi, evo, znači sad ćemo malo zaigrat ćemo malo, čekaj se, evo, čekaj. Znači sad ćemo malo ćemo zaigrat, par partija, a se u sljedećem klipu ćemo otvarati ove chestove, okej? Znači, ovo mi prvo ovo otvoriti. Tako, dobro, nije loše. Strijele, dobro. Okej. Tako. Znači, evo ljudi, sad ne bih što će obiti novu Royalu. Ma ništa, to ćete vi sami vidjeti. Uglavnom, ovo je neki deck za sada. Nije baš nešto, ali eto. Dok ne uđemo malo veću arenu, to jest vjerovatno ovu, onda i tako je. E sad. Znači, evo sam rekao ja stavim ovako. Tako. I ajmo mi malo zaigrati, evo prvo ćemo 2 proti 2, pa ćemo onda bitle, eto. Držni fige, ajmo. I tako, evo, napokon imamo Clash Royale. Idemo. Gdje njega staviš? Yes! Uff! Kako smo ga... Ko je oko bio? Ajde, baby dragon, ajde. Yes! Peka, ajmo. Idemo, da ćemo imamo već... Ajde. Dobar, ajde, udri. Neko ga riješimo. Asti. Night. Amo, juriš. Yes! Evo ljudi. Evo, uspjeli smo ih pobjedit.
Znači tako, i x tako. Znači samo vam prebaciti, dajmo sad ja na bitl, eto. Nako bez veze, nako malo se, malo smatrimo s peharima. Idemo, nek dođeš malo tu, pa ćemo ga staviti, evo, sad ćemo valkiriju. Ako slučajno bacim nešto, sisa. Dobro, ranili smo je puno, ali peka, peka. Ajmo, ajmo, knight, knight. Evo ljudi, odigrat ćemo ovo jednu malu partiju, pa eto. Iđe pogleda, pogleda. To knight, ajmo, knight, knight. Idemo, još jedan, yes! To te pitam ja. Ja najviše mrzim u ovoj igrici Baby Dragon, mislim, zato što uvijek te pokvariš sve. Tako. Jo, slušaj, pulsisa. Asti. Greška. Mena. Ajde, ajde, night. Night, night, night. Brže, trči, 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 trči. To te pita, najde, udri, udri, udri. Idemo, idemo, idemo. Ajde, ajde, ajde. I must kill your army. Ajde, sredite ga, molim vas. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 brže, brže, brže. Biće mi duži, tuko će mi se ovo stavljati, maj, ovo brže, brže. Night, night, idemo, idemo, ajmo, ajmo, ajmo! Yes! Yes! To te, to je, to je to, ajmo. 30 pehara, yes! Dobar. Dobar. Evo ga. Znači, amo, znači, evo ljudi, da, dakle, da video ne bude malo duži, zapravo ćemo još jednu. Amo, još ćemo jednu, eto, malo ćemo, amo, još ćemo jednu, eto, bez znači, amo, još ćemo jednu, dva, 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 eto, eto, eto. Ajmo, brzinski, ajmo, knight, odma, valkyrie, ajmo, odma. A mi misli se. Sam se bojim da me ovaj video ne bude dug. Sisa. Ovdje nam jedan taber, majke. Sisa. Eto ti na, dragon. Ne, sisa! Ama još malo da će da je gleda već. Maj, maj, samo šta bacaš tu, ajde, ajde, ajde. I
Nemoj. Idemo skinuti. Yes! 10 minuta će trajati video još dok ja malo nešto tu sedim, malo odradim. Good games. Eto ljudi, nadam se da ste uživali u ovom videu, znači u sljedećem klipu otvaram ove chestove. I tako, eto. Znači, eto, znači i kad skupim 1000 zlatnika, onda ću napravit klan, eto. Ljudi, to je bilo to od ovoga serije klipa. Ostavite like, subscribe, share i komentar. Puno mi znači i mi se vidimo u sljedećem klipu. I samo jedna mala obavijest, evo, nego što završim video. Možete očekivati da će biti malo redoviti klipovi, ne baš redovno, ali će biti. Znači, ono, bit će na temu Clash Royale, eto, znači, možda će biti malo bolja kvaliteta, eto. Evo ljudi, znači, to je bilo to od ovog klipa, ostavite mi like, subscribe, komentar i share. Puno mi to znači i mi se vidimo i pozdrav, bok!